Litar evrodizela na pumpama u Srbiji danas od 15 časova u narednih 7 dana biće skuplji za 2 dinara i košta će 196 dinara. Za 2 dinara poskupio je litar benzina Euro Premium BMB čija će cijena biti 176 dinara. Cijena dizela za poljoprivrednike je 179 za najviše 60 litara po hektaru. Vlada Srbije produžila je uredbu o ograničenju cijena naftnih derivata do 28. januara 2024. godine.